Ništa, čutite, niste dobri. Ista tema, ista pitanja. Ista meta, ista svaki dan. Kaži mi, ali kazino, šta ste od zadataka koje sam ja dao odradili od utorka do danas? Nemoj da mi pričate o vašim svađama, znači govorim onim za... Ne, to za, da, da. Ovaj, čistili su taj kazino, čistili su malo, međutim ovaj... Malo, jel da? Da, malo su čistili, ne možeš, malo bojkotuju što sam ja ovaj... Bojkotuju? Malo, da. A do, da je sređivano jeste, a da nije pod pipnut, nije. Eto. Eto. To treba ja da se zvao u kuću. Kraj razgovoru. Opa. Ali tu. Šta je ovo očišćeno kad ovde metla nije bila? Ovde metla nije bila, ovo nije da se polije voda, da se ukvasi krpa kao... Ali neko je ulazio ovde. Pušili već su tu, boravili. Pampure. Da, evo, već su tu jeli, čistili kako su... Sravac bilo sve. Sad ćeš da im kažeš ti da oni će da slušaju baš. Po komplet, ponovo. Ulazi u kuću.